bacite like, bacite subscribe, molim vas raširite ovaj video. Dobro jutro, dobar dan, dobro veče svima, ovde vaš filmadžija. Gledao sam pre neko veče Nosferatu 2024. Nosferatu, stvarno dobar film, veoma sam oduševljen filmom i veoma iznenađen koliko je film u stvari stvarno dobro urađen. Sve do samoga kraja, kraj mi se malo nije svideo, ali čak i to ima veze sa ukusom različitih ljudi. Možda neko misli da bi tako trebalo da bude, neko kaže opet ne. Ja sam hteo malo brutalniji kraj i malo više krvaviji nego što je bio i verovatno zbog toga nisam baš toliko zadovoljan krajem, ali ovo je stvarno, za mene barem, za moju dušu, od 5 zvezdica, stvarno 5. Jer priča ima neki sadržaj, dobri su glumci u filmu, sve ono što se izdešavalo od tačke A pa sve do kraja, osim kraja, eto, za mene barem, ali okej, nije bilo strašno, držalo mi je pažnju i pitao sam se šta će da se desi. Čak šta više, sam Drakula nije bio klasičan Drakula, nije bio klasičan Nosferatu i to se meni dopada jako, što je izgledao drugačije nego što su ga i drugi svi pre tog filma uopšte opisivali i jednostavno te glumce šminkali tako kako su ih šminkali koji su glumili ovaj Nosferatu. Meni se ovo sviđa, ovo je bilo totalno drugačije, znači strašno nešto, strašno. I jednostavno, dok mi je držao pažnju, ja sam nekako u jednu ruku osjećao sam jednu malu dozu straha, nisam se mnogo uplašio jer sam gledao mnogo strašnije filmove kao što su na primjer The Conjuring, istinite priče, jel? Ali znači, jednostavno, ima tu dozu straha potrebnu. I sviđa mi se to neko staro vreme, ali tako, viktorijansko vreme, sasvim lepo opisano. Ulice su bile na mestu, mislim da su snimali većinu stvari na otvorenom, ne u studiju. Baš je izgledalo stvarno lepo. I videti tu neku prošlost. Ima mnogih serija kao što su, na primjer, Peaky Blinders, to staro oblačenje, starinsko, jel da je to neko vreme, ali ovo je nešto skroz drugo. Ovo je u pitanju horor ljudi i nije serija, nego je film koji traje 2 sata. Vidimo tu dosta toga, stvarno dosta toga što su možda neki filmovi propustili, jel? Kao, na primjer, zašto ta neka devojka ima jaku konekciju sa grofom Drakulom ili ti Nosferatu. To smo videli, znači ona je na nekom višem levelu, vibrira sa nadprirodnim i tada kada je bila devojčica sklopila je pakt sa đavolom ili ti u stvari sa grofom Drakulom. Što je malo bolesno, znači on je nju kao veoma mladu devojku od 15-16 godina zaveo, imao seksualne odnose s njom i svašta nešto. Naravno, ne fizički, treba da odgledate film. Film je stvarno udarna vest. Evo, odgledat ćemo zajedno trailer, čisto da vidite o čemu se radi, ali verujte mi da je film stvarno prebrutalan. Evo ga, to je ta devojka inače koja ima te neke vizije, jel? I koja vidi tačno unapred šta će se desiti, otprilike, ne baš